otac popularne reality učesnice Maje Marinković je Radomir Taki Marinković oglasio se kako bi odgovorio o navodima da je njegova ćerka imala aferu sa Duškom Tošićem. Naime, tokom emisije Pitanja gledalaca potegla se tema oko odnosa Maje i Duška, a iako je ona uz mnogo smeha demantovala navode, svojom reakcijom je svima dala pravo da sumnjaju da navodi možda i nisu lažni. Međutim, pored Majine reakcije, jako veliku pažnju privukao je i Marko Đedović, koji se umešao tokom njenog odgovaranja na pitanje i pred svima rekao da zna nešto o tome i da navodi nisu pogrešni, zbog čega su svi zanemili u Bele kući. Taki je iznao svoje oštro mišljenje o ovoj aferi, koje je bilo kratko i jasno, a po svemu sudeći izgleda da mu ni najmanje ne prija što je njegova mezimica povezana sa Tošićem. To se nije desilo, rekao je kratko Taki, a onda dodao: Majin telefon je kod mene i tako nešto nema u telefonu, poručuje Marinković.